Radovi na izgradnji vodovodne mreže u mesnoj zajednici Dren trebalo bi da otpočnu do kraja godine. Tim povodom ovu mesnu zajednicu obišli su predstavnici grada Beograda i opštine Obrenovac. Radovi na nastavku širenja vodovodne mreže finansiraju se sredstvima iz budžeta grada Beograda. Skupština grada Beograda je opredelila 169 miliona dinara za Orašac i Dren i otvaranje nabavke je posle Aranđelodana, znači 22. novembra. Što znači da ćemo ovde realno, evo neka me direktor ispravi ako grešim, za Đurđevdan imati vodu. Ako Bog da. Pošto je spala knjiga još na ta tri slova, Orašac, Dren i Ljubinić, hteo bih da se zahvalim i ljudima iz vodovoda naše koji su predano radili na izgradnji novih bunara u Obrenovcu. Bez tih pet bunara i 500 litara u sekundi novih mi ne bismo u celom Obrenovcu imali dovoljne kapacitete vode. Mi smo došli do tog sistema kvaliteta života da sada evo u Drenu možemo da najavimo tu vrstu radova i da zdrava pitka voda dođe u svaku kuću u vašem naselju i da na taj način zaokružimo. Bićemo jedna od prvih opština u celoj Srbiji koja ima na celoj teritoriji u svim mesnim zajednicama pokrivenu vodu. Tu je i moj vredni predsednik opštine, moj naslednik na koga sam ponosan, moram da kažem, njihov veliki zadatak jeste da pripremate papire, dok budu radovi tekli ovuda. Korak po korak već dolazimo pred kraj našeg cilja, to je da cela Obrenovačka opština bude premrežena vodovodnom mrežom. Nakon Orašca i Drena, Ljubinić i donji kraj Vukićevice su planirani radovi. To je ono što nas čeka već u toku naredne godine. Tako da mi 25. godinu dočekujemo sa potpuno premreženom opštinom vodovodnom mrežom. Ono što nas takođe, pored izgradnja vodovodne mreže očekuje jeste i booster pumpa koja je u planu da se gradi u Grabovcu i tu naravno od grada Beograda očekujemo dodatnu pomoć kako bi se ta booster pumpa izgradila, kako bi obezbedili nesmetano snabdevanje vodom vaših krajeva. Bez podrške grada Beograda, bez podrške od strane vlade Srbije, mi ne možemo da izvodimo ovakve, slovno mogu da kažem, velike projekte i te bravure kada su u pitanju izgradnja infrastrukture u našoj opštini, tako da ono što nas čeka jeste da zajedno vredno radimo na tome da tu vertikalu održimo i da nastavimo da razvijamo naš Obrenovac. Ovaj veliki projekat podrazumeva izgradnju 16 km nove vodovodne mreže kroz mesnu zajednicu Dren. Time ćemo uhvatiti bukvalno celu mesnu zajednicu. Posle 22. možemo očekivati već početak radova na izgradnji ove vodovodne mreže. Očekujemo da ljudi već odmah počnu da podnose zahteve za priključke. Za rok za izvođenje je 150 dana, tako da se nadam da ćemo, što je rekao menadžer gradski, već dočekati Đurđevdan sa vodovodnom mrežom u Drenu. Ovi radovi su od izuzetnog značaja za stanovnike mesne zajednice, jer zahvaljujući njima veliki broj domaćinstava će već naredne godine dobiti priključak za vodu. Pa to je visinski deo, znači nizinski deo ima Dren vodu, znači od pre, a sada ovo visinski deo, tako da pa ja se nadam da ću biti ažurni, da će da prihvate ovo sa zadovoljstvom, tako da smo to čekali odavno, pošto negde oko 100 kuća je bilo za tu drensku lokalnu vodu do sada, tako da ćemo slavim rešiti se tako nekih problema. Uporedo sa radovima na širenju vodovodne mreže, obavljaće se i poslovi rekonstrukcije postojeće mreže. Ovi poslovi obavljaće se prvenstveno na delu mreže gde su ranije uočeni veći kvarovi, kao što je to bio slučaj u mesnim zajednicama Barić i Mala Moštanica.